Ćao ljudi, danas ćemo da snimamo Top 11, zakazao sam prijateljsku utakmicu i skratit ću dok ne počne. Evo, utakmica je počela. Ovaj Đole koga svi vole. A ja sam Milijan. I kako smo briga. Ili je crta, hoće da lažira 50 evra. Crta neke zvezdice. O, evo počela utakmica. Žuti karton dobio. Neki kotić. Centar šut. Lele, Ogi ima jaki igrači. Nije Ogi nego Bikica. Isti đavo. Ovaj ima dobro golmana. A moj bolji. Da pogledaj koliko ima zvezdice. Ovaj ima dobro golmana. A moj bolji. A pogledaj koliko ima zvezdice, gledaj njegova. Ne vidiš ti, baba će mi uđi u sobu. Ili baba sve hoće da zna. Ko igra sa Crvenom zvezdom? Ikad smo prikad. Opa. A niko neće da go. Već u sam 19. minut. 20. A ovo minuti prolaze ko sekunde. Što glupo. Go! Nikolić. Ko dao? Akstenitijević. Ne znam, neki debil. Ovo nisu pravi igrači, nego izmišljeni neki. Lupno si ime i prezime i ubaci ga u igricu. Ukis. Šta? A dobro, ima specijalnost da brani penali, gledaj. Nemam. Koliko će trajati ova epizoda? Pa to se neće vidjeti na snimak. Isključeno mi za Miša. O, drugi go. Sad neki Nakić. Koji si level? Prvi. Da, prvi, evo. Šta ćeš, prekjuče sam počeo da igram. A ne, to ne piše, evo i ovdje je prvi, a ovdje piše 3. To nije level. Ne znam ja, tačno. Pa i ovdje je prvi. Lele već 2 žuta kartona dobio ovaj. Dekotić. A prvo Mister Sovjeć. Polu vreme. Ajde skratimo dok ne počne utakmica. I skratimo. Evo ga, počela utakmica. Otkud znam? Više ne piše polu vreme. Grundfos. Što mi znaš ovo sve? Neću. Znaš za šta to sluši? A ne znaš? Da navijaš na utakmice. Kako te ne boli ruka?
Nemoj! Abe, babo ti uđe. Primi smo go. Daj mi to mogu. To meni dao drugar. To meni drugar dao. Ali ja tebi da ga dam, a? 2-1. Dam se da će budu penali pa da ih ice. Pa zato što kad udari jedan u drugi karton, ono pukne, viš. I može to i te? Može, to karton obično. Šta su ti ovakvi znakovi su? Pa to od države Koje? koje su igrale. Koje? Alžir, Brazil, Dominikanska republika, ne znam. Norveška, Srbija, to ne znam. Kina, Nije. jest, A jes. to ne znam. Japan, a dobro ništa. To, sad ću ti kažem. Paragvaj, Pa piše. pa piše. Južna Koreja, Argentina, Češka, Francuska, Crna Gora, Poljska, Španija, Novi Zeland. Engleska. Šta lupaš be? Engleska. Šta je bilo? Nije. Engleska. Nije Engleska. Ovo. Aj ne lupaj. Engleska, majke mi. Engleska ti kad ima samo ovo, a kad imaju ovo to ti ili Australija ili Novi Zeland. Ovo. To. Češka. Ne, nije ovo je Češka. Ovo. Švajcarska. Ovo. Nemačka. Nemačka, Rumunija. ovo je Rumunija. Pa isto samo obrnuto. Ovo je ova... Italija. Kakva je Valjda. Italija. Italija ti ista ovakva samo što ovdje imaš zeleno. A ovo ti je Turska. Još jedan go smo dali. Sve mi se ne vidi. Zaneo sam se u zastav. Znaš što? Iz nekoga kod tebe. Znaš što? Daj ti nešto pokažem. Zamisli sto te tepa, majka. Ajde, po glavu da. Zamisli Glavu, ovako. udari me po glavu. Zamisli ovako. Šta radiš to ovako mu se ti mečao? Da vidim, sad. Si lud. Znaš što? Nijedan žuti karton nemamo. Ova ima 3. Baba ide. Gdje je bio ovo? Uspela da prođe u... Arsić, ko je Arsić? Ovaj izbio loptu uz glavu. Piše ovaj izbija loptu uz glavu, sad ću ti kažem. Koji? Bajić. Izbija... Bajić. Ja toga Arsića ću zalepim. Evo ga ovaj, ovdje. Kraj utakmice, pobjeda! Vlade, Pedar, jas. Ime dao žuti karton. I Mr. Sovidljih. Ja nijedan žuti karton nisam dobio. Šta su to? Ništa. Sad ćemo imamo nagrade koje sam dobio. 136 dinara. Što hoćeš karte kupovali ljudi da dođu? A znaš koliko bili ovi? Ljudi koji gledali meč? Koliko? 0. Za fair play sam dobio neku torbicu, zato što sam gledao utakmicu sam dobio torbicu i zato što sam... Lele, dobio se torbica ako završiš izmenu. Ja nisam znao za to. Dobiješ torbicu ako izvršiš izmenu. Lela, već skoro 10 minuta snimamo. Dobro, krajnje vreme da se završi epizoda. Pa dobro. I pozdravajte. Aj, čao.